Za ljubitelje bicikala iz biciklističke inicijative stižu sjajne vesti. Isplata subvencije za 700 Novosađana počinje u petak. Subvencije kreću u petak, 25. u 12 časova, na sajtu vozibicikl.rs. Ono što je najbitnije od naših sugrađana je da u to vreme budu spremni da na sajtu popune web formu ukoliko bi uspeli da zauzmu svoje mesto za same subvencije. Subvencije iznose do 10.000 dinara, ali ukoliko je određeni bicikl jeftiniji od tog iznosa, razlika će biti vraćena i na taj način će se omogućiti da još više sugrađana dobije ovakvu novčanu pomoć, kaže iz biciklističke inicijative. Procedura će ići, prvo što je najbitnije, da u petak sugrađani se prijave i da ukoliko budu bili u tom opsegu od broja subvencija koje možemo da dodelimo, sačekaju poziv od naših volontera, pošto ćemo imati zadužene volontere koje će zvati sugrađane ukoliko su ostvarili pravo, odnosno ukoliko su dobili mogućnost da dobiju subvencije, onda tek idu i kupuju bicikli. Znači, prvo prijava, poziv od naših volontera i tek onda kupovina bicikla. Okupljanje kritične mase pretprošlog vikenda prošlo je vrlo dobro, a novi susret bi se zakazan za oko mesec dana.